Da biste primenili ovaj program, neophodno je da dođe do promene vlasti. Da bi se vlast promenila, neophodno je da opozicija bude kredibilna. U kakvom stanju je srpska opozicija? Nema što očekujete da u zemlju koja je u lošem stanju i u kojoj maltene ništa ne funkcioniše, opozicija bude fenomenalna. Daleko smo od fenomenalne, pravimo i mnoge greške, ali radimo u uslovima koji su zaista neverovatni. Pod takvom napadom režimskih medija, ljudi na vlasti, pritiskom na ljude, pa je logično da se neka greška napravi, ali najvažnije je da li se iz grešaka uči ili se nastavi dalje. Ja mislim da i srpska opozicija uči i sopstvenih grešaka i mislim da su svi već shvatili da mora se napravi jedan zajednički front u kome će biti svi oni koji smatraju da ovaj sistem mora se menja, da nije bitno da li će se na izbore, kad se uslovi stvore, izaći u jednoj, dve, tri kolone, tri divizije, osam brigada, da to ne bitno. Da je bitno da se zajedno borimo, da dođemo do tog cilja i da onda posle toga, kada od ove zemlje napravimo normalnu, slobodnu zemlju, onda može još više svako svoje neke programske stvari da iznese, možda neko da vas čuje. Evo tako ja čitam, bio sam gost kod Jugoslava Ćosića pre neko veče i onda kaže tekst u Kuriru, kaže, Jugoslav Ćosić ništa nije smeo da ga pita. Pa Kurir kao redakcija Kurira, pa sad nabraja neka pitanja. Koja su sve besmislenije od besmislenije, odmah da vam kažem, da ta pitanja je najlakše odgovoriti na svetu, pošto imaju u sebi tvrdnje koje su netačne, onda bez problema, tipa, u Beogradu je bio neki peti parkić, građani se bune, se neka zgrada ne gradi, i sad ja čitam tekst u tom istom Kuriru koji me kaže, Đilas prodao zemlju tom nekoj firmi, onda se građani pobunili i onda je morao da to menja, pa to napravo troškove. A firma dobila zemljište ili kupila 8 godina pre nego što sam ja izabran. Ja sam izabran 19. augusta 2008. a protesti su počeli u junu 2005. Znači, 3 godine pre nego što sam ja došao. Znači, to je najlakše pitanje odgovoriti na tako nešto. Ali ja sam rekao kolegama vašim, ako ih vi smatrate kolegama iz Kurira, a što se ne založite kad već tako analizirate te televizije, da me recimo RTS pozove pa da ja pričam o ovom programu tamo, da odgovorim na ta pitanja. Recimo, vi me pozovete da dam intervju za Kurir, pa odgovorim na ta vaša teška pitanja. Teško je raditi, teško je biti opozicija, ali se mora naći način kako ćemo biti bolji. Znači, ne odustati, nikad je najteže, nastaviti dalje i jednostavno pokušati ljude ubediti da su oni malo drugačiji ili mnogo drugačiji od onih koji su danas na vlasti, a i oni koji su bili na vlasti od 2012. su nešto naučili u svemu tomu. 2012. sam i ja bio na izborima. Vodio sam listu Demokratske stranke za grad Beograd kao gradonačelnik 4 godine. Dobio sam 36% glasova, 10% više od Aleksandra Vučića, složit ćemo se, najozbiljnijeg političkog protivnika koga možete da imate danas u Srbiji. Gledao sam Bujoševića pre neki dan, snimak koji je najavljio razgovor sa mnom kad me oni smenjuju u Skupštini 27.10.2013. Ko me kaže, to je što je prošao Dragan Đilas, taj medijski masakr, medijsku šibu, to nisu prošli za vreme Miloševića, Draško i Đinđić zajedno. Tačno. I onda pita gledalce šta misle, kakav sam bio, da li treba da ostanem, 94% kažu sam bio dobar, samo 6% sam bio loš. Da, video sam taj snimak. Tako je bilo 2013. Danas je 2020. Ajmo da vidimo kako te ljudi ubedimo. Ajde da prestanemo o tim pričama, ovo je rekao ovo, ovo je rekao ono, Vučić rekao ovo, Vesić rekao ono. Koga to više briga? Aj mi da kažem ljudima šta ćemo mi da uradimo ako nam oni daju svoje poverenje i da garantujemo da ukoliko oni ne vide da se to dešava 2 godine što smo obećali da ćemo sami dodati. Evo ja mogu to da garantujem. Sve ove stvari koje sam rekao za 6 meseci, bit će za 6 meseci, a izvolite, izmerite mi prolazno vreme kao u skijanju, kao poluvreme fudbalsko ili košarkaško posle 2/4 da imamo da smo došli do pola, nismo. Ako nismo, ja ne dođe neko drugi ko to bolje zna.